šuma, planina, off-road, vidi se da sam na nekom makadamu ovde, kog nema ni na mapi. I pretpostavljate da se radi o testu motora, mislim znate da se radi o testu motora po naslovu, a danas radimo test jednog adventura, motora za off-road sa tradicijom od 40 godina, znači gotovi 40 godina od kada je napravljen prvi XT600Z, ili ti da kažemo, 79. su već počeli da razmišljaju o tome. Možete pretpostaviti o čemu se radi, mislim, vi u naslovu već vidite. Yamaha Tenere 700 danas sa nama, dragi gledalci. Pre nego što krenete u klip, lajkujte ovaj video, subscribe-ite se na moj kanal ako već niste i obavezno ostavite komentar za ovog ovde diva. Zašto kažem diva? Zato što je to motocikl koji je napravljen pre svega prema onom Paris-Dakar Ralliju. Tako da je to nešto što je specijal, nešto što ima tradiciju koja je enormno dugačka, kao što sam već rekao, i nešto što zaista onako i dan danas odiše kvalitetom i odiše jednim superiornim motorom za off-road. Yamaha Tenere 700. Ovaj put u drugom agregatu, znači menjali su agregati od 600, 660, pa sve do 700-ke, ili ti CP2 agregatu koji nosi Yamaha MT-07, Yamaha XSR 700, Yamaha Tracer 7, odnosno Tracer 700 i sada Tenere 700 2023. godine, odnosno poslednji model koji smo dobili na test iz Yamaha Platner. Jedva sam čekao ovaj motor, znači dugo ga ganjam, jedva čekam da vam prezentujem. Postoji dve varijante, Tenere i Super Tenere. Super Tenere u 1200 kubnih centimetara zapremine agregata, dok je ovo ovde 689 kubnih centimetara zapremine na dva paralelna cilindra, crossplane agregat CP2, veoma poznat, mislim ne treba nešto tu mnogo da se duži. Vidite da se nalazimo onako zaista u jednom nepristupačnom terenu. Mi smo ovde izašli motociklom malo pre i u još jedan gori deo sam izašao. Probao sam ga kako na asfaltu, tako i na makadamu, po šumi i na ovoj planini ovde. I zaista to ćemo kasnije da saberemo neke utiske da vam prenesem u toku vožnje. Što se tiče snage ovog agregata, 73,4 konjske snage na nekih 8750 obrtaja i 67 Nm obratnog momenta na 6500 obrtaja. Da li je dovoljno, vidjet ćemo posle u vožnji, prokomentarisat ćemo i taj deo. Ja mislim da je zaista perfektan odnos svega toga, ali moramo uzeti u obzir da je ovo mašina koja je teška 204 kg pune težine. Sve ovo spaja jedan cevasti čelični ram. Na sve to zapremina rezervoara je 16 litara, a potrošnja koju smo mi izvukli bila je 4,5 litara, što mu daje autonomiju negde oko 350 km sa jednim punim rezervoarom. Ne kažem da ne može da se pređe više, može, naravno zavisi kako vozite. Ako vozite na nekih 5000 obrtaja gde je motor u eko modulu ili režimu uštede, sigurno ćete trošiti negde oko 3,5 litara. Što je, jel te, itekako dobro. Odstojanje od zemlje je 24 cm. Na sve to ovaj motocikl ima zaštitu tu dole za sam agregat, tako da bacanje kamenja, kao što ćete posle vidjeti, kao što ste vidjeli, neće biti problem. Tako da prednji točak, ukoliko baca neko kamenje kada prolazite off-roadom, neće udarati direktno u agregat, nego u samu zaštitu, čućete ono udarac o metal. Postoje dve varijante, jedna je ova osnovna i druga je rally varijanta. Možda ćemo imati i rally varijantu na testu da vidimo te neke razlike. Kada pričamo o dimenzijama ovog motora, 159,5 cm međusomensko rastojanje, što ga čini poprilično onako dužim, ali i ne manje povoznim agregatom, odnosno ne manje povoznom mašinom. Dobra stvar svega toga je što ima veoma okretljiv upravljač. On ima zaista onako jedan ogroman ugao okretanja, što je super stvar, zato što naravno po gradu i kada ste na off-roadu, imao sam prilike malo pre kada sam vozio off-road, zaista da sam imao tesan prostor da se okrenem, ja sam se veoma lagano okrenuo. Što se tiče samih točkova, napred nam je 21-inčni točak, žičana felna u pitanju. Ovde su nam Pirelli Scorpion Rally gume, koje su u dimenzijama 90-90 napred, dok nam je iza 18-ica točak sa isto takođe jednom Pirelli Scorpion gumom 150-70. Zašto mora biti tako? Da li je to super? Jeste itekako. Veoma je značajno, pogotovo na off-roadu, da prednji točak bude veće dimenzije, jer to vam itekako znači. I ono što je veoma bitno da su ove gume zaista odlične i odlično su se pokazale meni i na asfaltu i na off-roadu, tako da sam zaista prezadovoljan tim delom. Što se tiče samih guma, zaista onako jedna visoka ocena 5 od 5. Što se tiče
tih nekih drugih stvari. Ono što moram da navedem to je da motocikl ima prednji reli deo, onako reli orijentisan deo, što se može i vidjeti po samoj konstrukciji prednjeg kraja motora zajedno s ovim farom, gde se nalaze ove dve LED pozicije ovde i 4 sočiva dugog i kratkog svetla gore iznad, gde savršeno osvetljavaju i tokom dana i tokom noći. Zašto to kažem tokom dana? Zato što kad sam blicnuo nisam mogao da verujem da tokom dana toliko bljesne. Noću možete da zamislite kako to tek izgleda. Što se tiče svih nekih ostalih stvari, ovdje nam je 5-inčni TFT Color Display. Jedna odlika što je karakteristična za ovaj motor, to je da je uspravno orijentisan, tako da to je to malo nešto specifično za Yamahu Tenere. 87,5 cm je visina sedenja na ovom motoru, a sedište je ogromne površine, gde se vidi razlika između prednjeg i zadnjeg sedišta, tako se i skidaju i mogu da kažem da je veoma udobno. Sad ćete vidjeti sa mojih 185/6 kako meni stoji ovaj motor. Nekako je taj centralni deo taman neke širine, znači nije previše uzan. Ono što je dobro da je meni stopalo skroz dole ispruženo, znači gazim celim stopalom. U nekim slučajevima moram čak i na prste, tako da to imate u vidu. Motor je pogodan za vozače i srednjeg i višeg rasta, naravno možete i ako ste nižeg rasta da vozite, samo što imate one forice, trikove i sve to. Ono što je veoma bitno to je da je ovaj deo ovde potkrepljen i gumom i ovim oštrim delovima, kao i sama kočnica i polugica za nju naravno, i sa druge strane takođe isti fuzaster, dok su fuzasteri za suvozača klasik tipa. Naravno da nije namenjen motor da se vozi sa suvozačem. Samo mi baš nije jasno što onda ovaj deo opet nisu napravili da bude oštar, čisto eto, zato što ukoliko vozite, idete na neki off-road, bude i to tako. Što se tiče kvaliteta izrade, zaista je dobro izrađen motor. Ovaj rezervoar je pokriven plastikom preko, kao što sam već napomenuo da koja je zapremine, plastika je preko, koja nigde ne krcka, zaista dobro odrađena, fino i kvalitetno, što se vidi na završnim obradama ovog motocikla. Samo vešanje na motoru je 40 mm upside down viljuška koja je potpuno podesiva i koja se zaista odlično ponela i sa delovima off-roada i na putu samom. Single shock amortizer je iza koji je podesiv takođe, što je dobra stvar jer ovdje izgleda neko podesio tvrdoću, tako da zadnji deo ne leže mnogo, ali je dobro i zaista se odlično ponašao. Što se tiče kočenja, jedan od najbitnijih zapravo segmenata vožnje motocikla, to je da se zaustavimo bezbedno. Dva 282 mm diska su nam napred, koji se svaki zaustavlja sa jednom dvoklipnom Brembovom kandžom, dok nam je iza jedan 245 mm disk, ili da kažemo mi disk prečnika 245 mm, koji zaustavlja jedna Brembova jednoklipna kandža. Neke stavke koje moram da vam napomenem, koje moram da vam kažem, koje su mi se jako svidjele, to su vam ove ručice ovde koje imaju dodatne gripove na sebi. Znači dodatno hvatanje za same prste, tako da ćete imati jako dobru, da kažem, konekciju sa samim motorom, jako ćete imati dobar grip i hvatanje samih ručica, a dobra stvar je da ste zaštićeni što se tiče ruku, znači imate ove handgardove napred. Tu nam je i vizir koji ima ulogu, ali nije ni toliko važan kada je u pitanju adventure tip vožnje motocikla. Yamaha XTZ 700A ili Yamaha Tenere 700 nosi cijenu od 11.190 € sada na akciji, inače 11.540 €, tako da je trenutno na akciji u Platneru. Jako čudan dizajn samog motocikla, nekako je napred onako neobičan, poseban, zadržao je tradiciju, znači bukvalno modernizovana stara verzija Yamahe XT660, XT600, to jest XTZ kako su već nosile, vidi bila vrat, nosile oznaku Tenere stare. Neobičan far, nekako onako specifičan i sa prve tačke gledišta odmah se zna da je Tenera, zato što nema sličnog motora s kojim mogu da uporedim ovu mašineriju. Ova sočiva napred su jako zanimljiva i jako dobra i pritom jako lepo osvetljavaju ovi LED farovi. Jako čudno da na motociklu imate ovako uspravan TFT display, odnosno TFT Color Display, daje posebnost ovom motociklu. Na sve to, tu je jedan nosač iznad gde možete nakačiti navigaciju koliko vam je potrebno, što mi se i tekako sviđa. Osjećam se kao da vozim onaj moj rally, samo ono muscle version, ili ti da kažemo bodybuildera. Vetar vam udara negde u predeo vrata, veoma širok korman, zaštićene su ruke ovim handgardovima, ili ti da kažemo štitnicima za ruke, što je naravno dobra stvar i odlika jednog ADV-a ili ti avanturističkog
motocikla. Tih nekih komandi, one su osnovne kao na svakoj nekoj Yamahi, najprostije moguće, blicanje napred, dugo kratko svetlo, jedan mali prekidač, tu su nam prekidači za pokazivače pravaca, ispod je sirena, hvala Bogu da nije ovdje desno, znači standardno ispod, ne znam šta im je bilo, verovatno se neko zabagovao pa stavio stari ovaj prekidač. I na levoj strani sva 4 pokazivača pravca, veoma bitna stvar da se nalazi na desnoj glupoj strani, prosto prekidač za paljenje i gašenje motora na desnoj strani gore i meni selektor ovdje, meni selektor prosto samo klizanje kroz meni neke osnovne stavke, temperatura, odometar, puta kilometraža 1, 2 i naravno potrošnja motocikla prosječna i ukupna. Dosta je nekako visok i dolazi u nekako gornji deo, visine gornjeg dela stomaka, poprilično je onako širok. Ovako je bilo dobro da moj 300 rally ima, ovoliku zapreminu bi još bilo bolje da ima. Nekako širok ovaj prednji deo motocikla, da se sužava napred zajedno s nosom. Mnogi podilaze dole, onako bukvalno pod dno, ispod rezervoara, znači ne idu uz sam rezervoar. Vetar se osjeća malo dole na člancima i na delu iznad članaka. Sedište je preudobno i to je ono što moram da pohvalim. Stvarno, ne znam kako da iskopiram ovo sedište da stavim na moj 300 rally. Ono što mi se sviđa zapravo upravo je bila ta udobnost i neki položaj vozača. Što se tiče položaja vozača, ruke su u šini od 2 šake bukvalno od svake strane ramena, tako da je poprilično širok položaj. Ruke su također opuštene u laktovima i oslobođeni ste tu, potpuno ste onako ispravljeni. Noge su blago onako ka nazad u kolenima povučene i fuzasteri su poprilično visoko od zemlje. Imajte u vidu da ovaj motor ima zaista visok klinens, to je odstojanje od zemlje, baš kao što sam malo pre naveo, i to je dobra stvar, naravno da i treba da bude tako, pošto se radi o adventure tip motora, ili ti adventure, ili ti avanturističkom motociklu. Možemo da gasimo ABS ovdje, što je eto jedno čudno dugme ovdje da se gasi ABS. Desno nam je USB port koji eto znači ukoliko imate neki pametni uređaj, na primjer navigaciju, hoćete nakačite, bukvalno vam je blizu USB port tu. Što se tiče samog displeja, on pokazuje sve one informacije koje su vam zapravo i neophodne. Indikator stepena goriva u 6 stepena, s tim da moram da kažem da nije tačan, zato što prosto jako dugo drži da je pun, kao i na Yamahi MT-09, i odjednom bukvalno vam svuče sve linije ka dole, bukvalno vam jako brzo slači sve ove ostale linije, što je eto možda mana jer nemate taj pravi neki osjećaj zaista koliko imate goriva u rezervoaru. Obrotomer, motor se vrti na 12.000, odnosno na 9.200 ili koliko već, 9.200-300 obrtaja počinje crveno. Sa desne strane imamo sat, indikator stepena prenosa i naravno dodane informacije, odometar, puta kilometraža, temperatura vazduha itd. I naravno brzinomer. I da, ono što je bitno, nekih 4-5 hiljada obrtaja smo u tom nekom eko modu potrošnje, tako da je tu zaista potrošnja mizerna ili ti da kažemo smešna, negde ispod 4 litre. Sad ćemo probamo 0 do 100, samo se nam neće popne na točak. Penje, brate. Uzmite u obzir da sam malo zadržao kvačilo zato što motor hoće da penje na točak. Dosta ima snage, bukvalno od niskog stepena obrtaja ili da kažemo od nižih obrtaja on zaista ubrzava abnormalno, pa sve do kraja vuče zaista onako fenomenalno. Nije ni čudo što je ovaj agregat fenomenalan. Što se tiče ubrzanja, stvarno
jako sam prezadovoljan. Ono što je bitno je da vam bukvalno ne treba niži stepen prenosa kako biste nešto mogli da obiđete, odnosno preteknete. Prosto motor uvek u svakom delu obrtaja ima torka ili ti ima obrtnog momenta i nikada ne bih rekao da se radi o svega 67 Nm obrtnog momenta. Što se tog dela tiče, tog ubrzanja, zaista ocena je 5 od 5 jer dojam i ono što vam motor daje taj kao neki feedback ili ti povratnu informaciju je stvarno savršen. Što se tiče snage, da li ovaj agregat sa 2 cilindra i 74 konjske snage ima problema sa 204 kg težine ovog motocikla i nama? Mislim da nikada ne bih rekao da ima 74 konjske snage i stvarno nema mučenja, nema tog osjećaja da mu išta fali. Prenos je savršeno odrađen na ovom motociklu, snage više nego dovoljno. Uvek sam bio impresioniran CP2 agregatom i zaista to je najprodavaniji agregat inače, odlično ukomponovan i sa ovih 204 kg, što znači da može da se nosi sa mnogo većom težinom nego što je to slučaj na MT-07 i ovde hoće da penje na točak, prepun snage i ocena za snagu je definitivno takođe 5 od 5. Da li ovaj motor ima dobre kočnice? Yamahe, kao što sam uvek govorio, znači Yamahe su za kočenje stvarno bile uvek fenomenalne. Naravno da je bilo Yamaha koje su me razočarale u kočenju, ali uvek sam onako bio oduševljen i prezadovoljan kočnicama na Yamahama. Bilo da se radi o nekim manjim motorima, odnosno motorima manje zapremine ili da se radi o nekim motorima, naravno, velike zapremine. Uvek su kočile sjajno, tako da sam za kočenje zaista zadovoljan. Sad ćemo malo da ubrzamo pa da zakočimo jače. Moglo je možda malo bolje da bude, možda za nijansu. Također integrisano je ABS kao što sam malo pre naveo i on je malo pre odradio svoje kada sam malo jače kočio posle ubrzanja. Zaista se neko osetilo, ali ne da ima utjecaj na moju samu vožnju. Ajmo sad op. Koči jako dobro. Ne sad nešto vrhunski, ali za ovu klasu motocikala zaista onako top of the class. Moja ocena bi bila definitivno za kočenje negde 4 od 5. Onaj što je segment koji je najzanimljiviji i najbitniji, to je off-road vožnja. Nju ćemo zajedno sa povoznošću ovde ubaciti. Malo ćemo da odvozamo koju krivinu. Ovaj motor nije baš namijenjen za krivine, ali ćemo oceniti da li se sjajno vozi, kako mu je vešanje i sve. Mislim da je neko dirao zadnji amortizer, jer vidim da je malo tvrđi. Inače, napad nam je potpuno podesivo, 40 mm upside down viljuška kao što sam i rekao i zaista se to i osjeća da je odrađeno dobro. Mislim, bilo bi apsurd za cenu koliko košta motocikl da to nema. Dobra stvar što može da se podesi, opet kažem, ukoliko ste na nekom putu koji je off-road, malo da koji klik promenite, ukoliko ste na asfaltu takođe. Ali ono što je bitno kod svega toga je zaista da se motor savršeno ponaša u krivinama, iako nije namenjen za neku vožnju, da se sad tu ne znam koliko obara i sve to, na njemu su off-road Pirelijeve škorpion gume. Zna se zašto je namenjen Tenere 700 i Tenere generalno, jako se lako vozi. I ono što moram da pohvalim definitivno, to je ogroman ugao okretanja upravljača, gde zaista možete lako da se okrenete gde god da se nađete i zaista su razmišljali i o tom segmentu. Zaista odličan menjač. Mislim, nema tu neke razlike, ode utisak kvaliteta, bilo bi glupo da ne ode utisak kvaliteta, ipak se radi o Yamahi i ovo je ipak, da kažemo, jedan onako nejeftin motocikl i u toj nekoj kategoriji mislim da je ovo šampion te klase i zaista mislim da se isplati. Da li ima vibracije koje smetaju pri dužoj vožnji? Zapravo i ne, ja ih nisam osetio nešto da mi smeta. Doduše nisam nešto mnogo vozio dugo u visokim obrtajima, gde se malo osjeti na kormanu nekako da se prenose vibracije, ali ne i na šaku, ne ono da mi vride ruke. Provlačenje i kroz grad i sve to će vam biti mnogo lagano jer motor nije nešto onako širok, a na sve to je jako visok i jako je visoko smešten korman, odnosno upravljač, tako da ćete biti jako onako lagani da se provučete negde, jeste dosta iznad proseka retrovizora. Ne osjeća se neko grejanje koje može da smeta,
veoma malo u gradskim gužama u pedalu desne noge zato što tu polazi grana. Malo da uskočimo na off-road da ga probamo. Teže je malo što sam sa suvozačem, ali šta je tu je. Ne mogu ostaviti mog kamermana. Kako je dobar. Ja ne znam gde vode, bre, ovi putevi, brate. Da li idemo gore? Brate, ja ću se skrljam ovde. Sad sam sam, inače, drugari. Ostavljam te samo u šumi. Sad ću dođem. Evo, sad ću se okrenem gore, samo seku. Nemam pojma da ima se okrenem samo. O, ljudi moji. Kako se dobro vozi. Stres level 1.000.000. Što se tiče samog vešanja, zaista dajem jednu ocenu 5 od 5. Motor se stvarno savršeno ponaša, dobra je stvar imati potpuno podesivo vešanje napred i podesiv amortizer iza u dva, da kažemo, podešavanja. Zaista se odlično ponašao, držao se savršeno precizno u krivinama, a na off-roadu nigde nisam osjetio da sad to nešto mnogo baca i tako dalje. Izneo se sasvim perfektno sa svim. Jedan motor koji zaista za ovaj novac pruža maksimalnu dozu zabave, odlično ubrzanje, mnogo snage, odličnu povoznost, lako se vozi, preudoban je i omogućava vam da sve ono što želite da vozite od asfalta pa do upoznavanja sa prirodom, što bismo rekli, do svega drugog, da možete izađete na vrh bilo koje planine, a da se ne razmišljate, ne brinete i tako dalje. Dovoljno snage da vas izvuče i vas i suvozača, a na sve to zaista ogromna doza zabave. Da li vredi novca? Po mom mišljenju jako vredi i jako isplativ. Ja sam zaista uživao testirajući Yamahu Tenere 700 i voleo bih da jednog dana ovo bude moj motocikl. Zaista bih voleo, znači, da naslednik Voge 300 Rallyja bude Yamaha Tenere 700, jer ovo je neka prava mera, po mom mišljenju, nešto što bi meni zaista onako bilo sve potrebno da odem na neki off-road, neku turu i da uživam u vožnji uz ogromnu dozu zabave i povoznosti i svega drugog i udobnosti pre svega i naravno sa malom potrošnjom. Ako vam svidio ovaj klip, vi ga lajkujte, subscribe-ite se na moj kanal i obavezno ostavite komentar kako se vama čini Yamaha Tenere 700, a mi se vidimo u sljedećem videu. To je bilo to, stay strong!